Vukašin je 25 godina i kroz više fit maratona sam izgubio ukupno 20 kilograma. Jelena Ivanović ovde, mama dve devojčice. Kroz par krugova fit maratona izgubila sam 20 kilograma, tu isto kilograma. Ja sam Slavica, imam 46 godina, kroz par izazova skinula sam 45 kilograma koji sad trenutno održavam. Ja sam Jasmina, imam 45 godina, tri maratona sam, učestvujem tek u tri maratona, skinula sam neverovatnih 8 kilograma. Dobro, ja sam Sandra, imam 31 godinu. Ovo mi je drugi krug maratona, za ta dva kruga sam skinula 10 kilograma. Skinula sam neki 4 kg za ovaj jedan krug, to jest meni ovo je prvi krug u fit maratonu i... Koliko si skinuo? 30 kilograma. 30 Tako kilograma. je. Ti imaš koliko više? 14 kilograma više. 14. Tako je. Marijana, 96 sam imala, sad 78. Svaka čast. Hvala. I za koliko vremena si ti skinula i 50 kilograma? Pa sad do aprila 2 godine, znači ja nekih 18 meseci. Jedino što je falilo, to je koliko kilograma da se skine? 45, a još ono 10.